Gde je tata? To je mama. To je mama. Gde je tata? Gde je tata? Vidi ga. Gde je tata? Dođi, Okreni kameru. dođi. Gde je tata? Dođi, Fleki. Jeli? Gde je tata? Dođi. Ajde, nemoj da jedeš telefon. Nemoj da jedeš telefon. Gde je tata? Ajde. Vidi ga. Ne. Ne. Telefon. Ne. Ne. Gde je tata? Gde je nestao? Pa postavi ga tu. Zatim nekih novih gadžeta i naročito ovog neslavnog Evo Vanja. jednog zaista neverovatno fantastskog Ne, ovdje da se pretpošta. Gde je tata? Pazi. Za malo padnu drugu. Ne. Ne. Ko je ovo? Vidi. Ko je ovo? Ovo tata? Gde je tata? Vidi tata. Gde je tata?